Ljudi moji, govorite vi što hoćete. Malito je već uzdravio. A je, tri dana zadužila njoj od Malito. Ajde. Ma gotovo ti je sa zimom. A jesmo se ismrzavali ove godine. A jesmo, majke mi. Ma šta sriča? Ma pravo, čudo da nije nestalo struje. Sićaš se prije. Čim pune, puno odmah nestane struje. Nemoj mi ništa govoriti, u mene ti je doma sve na struji. Ma nemoj, ko da nije u mene. Hajde, ja ne znam šta mi učiniti. Svi su povatali one špahere, metili klime, ma mogli bi svi crpiti odle, da ja ti kažem. Kvašta? Biži. Evo, gledaj, čita, evo. Jedan je u Švedskoj, dva mjeseca, ostao zatrpan snijegom na autu, pa je preživio i nije odjelo. Evo, pa i odjelo. Slušaj, pa ovaj preživio dva mjeseca. Njih dvi mogu barem tri. Priča ima. Učas mi to prošlo. Je, je. Vas dva ste se našli javni. Ma gore ste, baba u fižen. To mi. Ma, ih dobro. A ne znam, ali se isto očudi. Kako se niko nije sitio ove zime napraviti pravu reportažu. A boga ti cijela Europa po snigom, cijela Hrvatska po snigom, cijela Rivijera po snigom, a u našoj Vlakarskoj njanci snigali to. Jaci zeti, dobro govoriš. Čekaj, ko se toga treba sjetiti? Ja, i ti, jel? Lea, ti, znam, onda ovo voli turičke danice. Šta je, naša? Lipo, zvaštovnjare, RTL, KTV, TV, Nova, sve zvati. Ma oni će ti se sjetiti, moja. Ti će otpusti putovanja. Ma ko će ti to sve stići? Neće to stići, ne bozi. Zato stignu svaki dan na Sveti Petar gore dobro. Po cijeli dan. Pa ste vi bili gore, sam ne znam što ne izgleda. Mi nismo. Ograđe se ono kineski zid je oko noga. Redari ko bager stoju ovako, ne smiješ prići onome, kada su kosti od zlata, neobično. Ma, meni je to ljudi sumnjivo, pa vi govorite što vas voli. Vidi moje tračevce, ništa ne zna, kad ga ja pitan nema pojma, a tamo sve vidi i sve čuje. A molite, di ti to radiš kaj svako jutro vidiš godi se penju. Pa sad im je posao žena, razumim? Uvijek nešto od vidaje, za vidaje. Orko, pija! Ajde, ajde! Ustiko, srpena, ja sam čuo da gori u stvar nema ništa. Pa šta onda, da niko kopaju kad nema ništa? Evo Bože, ja vrbaju, kopaju, traje to. Traje, džavla crna traje. E, znam ja šta oni radi. Napijaju dnevnik. E, to si dobro rekli. Mora biti. Ali baš me briga. Sinka moja, njega ti ništa nije briga. Izgorila nam maslina onu tuvija u glavu da će dobiti neku veliku oštu. Samo više ne treba ni posao ni turizam. Čudi me da se još diže ujto. Dešaj, dešaj, dire se ki zastavljaju pljado. Dušo moja, to moš njih lagati. Znate šta mi ljudi sista, kao meni više do cilja. A mogli, mogli, da. Pa čekaj, molim te, pa nismo ni 100 metara učinili. Pa rekli smo prošeći. Nama je dosta, vi ako ćete šeta, dugava riba. Ako vam fali tema, javite. Neće im fali. Nemoj se, nemoj, saj stvar svojim poslom, to je najbolje. E, mama! Što? O, Marko! A Marko, ti više! Primam 20 kuna za igrica. Čekaj, da će ti se tamo Mirjana pa kupiti. Isti čača! Čekaj, čekaj, Marko! Aj, vi što je Bože, moj Marko. Ajde, sad uči. Oč, oč. Čekaj, Marko, stani, molim. Kad su moderno, ove veće. Marko, kupi, pa, znaš. Oću, oću. Dobar u školu. Pa moga bi bilo, mislim. A ima li cur? Sti normalna, šta je te? Ma šta je sa normalna, moja senka? Ajde, to ti u današnje vrijeme sve ranije, znaš. Dobila sam i kuponu koja je. Ma šta sam ti ono htila reći? A ne lagat. Kaži? Molim te, bila sam ti one naše frize. Znaš. Govori ona meni da je dobila neke nove piture, nešto ultramoderno. Da proba. Pa senka mako da je meni 15 godina pa će na meni probavati. Mislim, pošto sam fina, jel ti to znaš? Pa sam rekla da neću, hvala. Mislim se u sebi. Neš me više ovdje vidjeti. Ajde, Mirjana, ma šta ti? A nije ni jeftina, bo. Vidiš li ovo, gledaj. Pa to ti je ta nova pitura, ima tri dana sam dala. Dala si? Pa zašto ne bi?
Pa dobro. Dobro, nego slušaj, rekla mi je nešto u povjerenju, ali molim te, nikome ni riječi. Pa kome ću ja reći se? Aaa, ko da bi ti bilo prvi put da ja nisam. Ajde, ajde, nemoj tako. A sad te odmišljam. Kad ne bi na usta, bi na guzicu, aj? A, ali evo šuća, da. A slušaj, znaš šta mi je rekao? Znaš mu, onoga rođaka od muža, oni što radi u ministarstvu? Čekaj, oni lijevi, oni crni, je. Kaže da dolazi njemački vojni ataše radi onih kostiju. Pa što će dolazi kad nisu njemački? Ne znam. Ja znam da ovi naši nešto mute, to ti nisu čista posla. Bome nisu. A znam, brate. Slabe, a oni, nema ti u njih. Ako je jedna kos njihova, oni ti odmah dolaze po njih. Ma Senko, neka dođu i neka nose sve što nađu. Oka ja znam da je gori groblje, ma ne bi više nogom stupila gori. Ma nije me briga, ali... Ma znaš šta, neka vode računa, oni o tome koji plaćaju. Ma tako i je. Nego, ajmo mi lipo na kavu, što kažeš? Na kavu, ali u neki drugi kafić, molim te, da nas ona dvojica ne uvade. Ma normalno, ajde. Možda ti